raditi se večera. Šta imaš za večeru? Rolac s mesom i ajvar od prošle godine. Ratko, ne idi tamo, Ratko! Čuti bre, ne čujem šta pričaš. Šta si rekla, ajvar imaš? Jeste, pa sačuvala sam jednu teglu za specijalne prilike. Ratko, idem kući, oca mi sretka. Ćuti, ne deri se bre, da čujem da ne idem džabe. Čekaj, šta, imaš rolat? Ja? I kiselo mleko. Postavljaj ti stoto. Koga ja volim najviše? Jacu. Pa da. Imam i dezert. Ratko, ostaneš li na dezertu i odu? Nisi normalna, jebeš mi mater, bre, šta ti je? Pa ja ta govna i ne jedem. Ej, idem samo onaj rolat, izudaram i gotovo, evo me nazad odmah. Nemoj da te prevari, Raco. Nemoj da ideš.